Nismo se videli, evo, mesec, dva, bili ste ovde, otvorili smo kompletnu priču o Tigru, o svemu onome, kada ste došli do dana današnjeg, govorili o PPR-u, govorili o proizvodnji, o svemu onome što je u svakom slučaju veoma značajno za Tigar. Krenuo je taj drugi deo godine, pa ću vas najprve zamoliti da o tome malo koju reč kažemo. Kako je krenula proizvodnja, ima li ugovora, kako se izvršavaju, dakle, najpre o tome. Dobar dan, Nešo, dobar dan svim slušalcima i svim gledalcima. Evo ulazimo već duboko u drugi deo godine, posle prvog dela gde nas je dočekala neka nova situacija nepoznata za, da kažem, za cijelo čovečanstvo. Dolazimo u neki drugi deo stabilizacije posle korone, već se stvari uveliko normalizuju, navikli smo nekako da živimo i radimo uz te mere opreza koje su neophodne da ne bi došlo ponovo do ekspanzije virusa i sad do neko je običan čovek osjeća da su malo granice zatvorene i da teže cirkuliše stanovništvo generalno u cijelom svetu ako gledamo granice između država, ali što se tiče same proizvodnje, same privrede, granice su se otvorile i nemamo tu nekih otvorenih pitanja vezano i za snabdevanje i za transport naše robe koja se ovde proizvodi i koja nalazi plasma na svetskom i evropskom tržištu. Pa to je, ja bih rekao, i u osnovi svega, u osnovi života. Ako bude privrede, ako bude rada, ako se realizuju projekti, ako se međusobno sarađuje, ako trgovine ima, onda će biti i život. Tako je, eto, sad u ovom drugom periodu godine nekako imamo utisak da čak imamo više porudžbina, više posla, samim tim što smo izgubili neki korak, 40 dana nismo radili kada je krenula ekspanzija virusa i kada smo za to imali preporuke vlade i kada je bilo osnovano da budemo, tako reći, svi u izolaciji kako bi izbjegli taj prvi talas i njegovu snagu. Ono što je karakteristično za ovaj deo godine i proizvodnje, ako gledamo našu najveću fabriku, fabriku obuće, da imamo intenzivno porudžbine sa teritorije Italije. Znači, oni su posle ono kolapsa koji su imali, ponovo je tržište zaživelo i ponovo traže saradnju i realizujemo saradnju. Tako da ovaj deo godine karakteriše izvoz za italijansko tržište. To je novo, rekao bih, u odnosu na prethodni period prvog dela godine, je li tako? Tako je, u prvom delu godine ništa nismo radili za italijansko tržište. Tako da je ovo neka nova inicijalna kapisla i sarađujemo tamo sa četiri firme, nisu bitni nazivi, radi se o četiri stabilne firme koje uredno plaćaju i koje imaju veliku realizaciju na teritoriji Italije. Pored toga nastavljamo saradnju sa našim velikim kupcima, Bernerom i Decathlonom. Što se tiče Bernera, ulazimo u realizaciju proizvodnje za švedsku armiju, ponovo smo dobili tender i počet ćemo realizaciju ove godine, a Decathlon je plasirao narudžbine do kraja oktobra i očekujemo kada krene sezona, ovo je naše vreme, jesen dolazi, kada krene prodaja, da ćemo popunjavati dalje ono što je neophodno u njihovim rafovima širom sveta, jer imaju 1200 maloprodajnih objekata u celom svetu. S obzirom da se i Italijane uključili, s obzirom na kapacitet koji imate, da li ima prostora da se i taj izvozni posao prati nesmetano? Imamo kapacitete, sad svaki kupac zahteva što pre isporuku, ali pratimo neku dinamiku da u roku od 60 dana možemo kupce da snabdemo tim porudžbinama koje nam stižu. I ono, opet, što ja gledam kao neki potencijal i kao rezervu, tražimo još jednog velikog kupca. Mislim da smo na pragu da do takvog kupca i dođemo, jer smo postali, da kažem, krupan igrač u ovom našem biznisu proizvodnji gumene obuće, handmade obuće, tako da intenzivno pregovaramo sa dve velike firme, čija ćemo imena
saopštiti kada dođe do realizacije takvih ugovaranja? Ovaj ugovor sa Italijanima, da li je omeđan nekim vremenskim periodom, koji se to iznosi, koliko je to značajno za vaše dalje poslovanje sa one finansijske strane? Pa radi se o 4 ugovora i velikom potencijalu. Posle toga definišemo i neke nove modele. Kad pričamo o novim modelima, znači da to, ti modeli treba da popune tržište. To su čizme za? Pre svega ide radna, sad je aktualna proizvodnja radnih čizama, koje su nešto modifikovane u odnosu na Tigar brand, drugi su koloriti, druge boje. Po njihovim članovi, zahtevima? Po njihovim zahtevima i pod njihovim brendovima. A radi se o iznosu preko pola miliona evra do kraja godine, što je onako za našu proizvodnju zadovoljavajuće, i sad počinjemo da modifikujemo i naše planove proizvodnje. Umesto domaće proizvodnje ide proizvodnja za izvoz, što mislim da i nama Srbiji kao državi odgovara, da sad u ovom napregnutom vremenu imamo što više izvoza i što više naša roba završava na svetskom tržištu, što je povoljno i za naše privredne tokove. Koliko je red veličina ova ostala dva izvozna posla, odnosno nisu ostala, nego su oni prvi? To su veliki kupci, partneri, mi ih već tako zovemo, moramo da ispunimo njihove standarde, socijalne audite, kvalitativne, sve druge. Samo ću vam reći, u ovom mesecu planirana je proizvodnja od 1.600.000 evra samo obuće. Pored tehničke gume, hemijskih proizvoda, trebalo bi da dostignemo neka 2 miliona evra, što je, opet da kažem, ne jurim ovde rekorde, opterećeni smo tim dugovima, ali što stvara mogućnost, evo već 3 meseca zadnja poslujemo pozitivno posle korone, nastavit ćemo tako i u buduće. E, to me interesuje. Ima dosta toga za vama što je nagomilano, i vi sad morate da razmišljate o tome da budete ažurni što se tiče obaveza, sirovina, zarada i tako dalje. Ovo sada što izvozite, gde je u odnosu na vaše potrebe da polako izlazite na zelenu granu? Pa evo, kao što sam rekao, mi analiziramo svaki entitet, svaku fabriku posebno, i ako gledamo same fabrike, one pozitivno posluju posle COVID-a. Imali smo pomoć i države, opterećenje je deo administracije koji broji preko 200 ljudi, i to polako rešavamo, pokušavamo da nađemo neko meko rešenje, da kažem, nije bilo otpuštanja. Ljudi, da li je moguća prekvalifikacija? Moguće, to smo već radili u prethodnim slučajima, kad smo entitete koji su negativno poslovali, ljude smo slali u proizvodnju, tako ćemo raditi i u buduće. Gledamo postepeno da smanjimo broj administrativnih radnika, što i uspevamo, ne možemo preko noći, ja nisam za neka gruba rešenja, ali evo, kad se rađaju novi poslovi, postoje potrebe za novim radnicima u proizvodnji, i to tako sistematski odrađujemo. Moguće da ćemo u nekom trenutku pribjeći tehnološkom višku, ali to je već neka priča koja moramo... Ali to je neminovno. Jeste, to je neminovno. Morat ćemo to da definišemo zajedno sa državom kada budemo došli do sredstava koje omogućavaju takvu jednu priču. Stižu informacije sa svih strana, da li samo zbog COVID-a ili sveukupno teške ekonomske situacije, da u zapadnim zemljama, u velikim fabrikama dolazi do tih tehnoloških viškova i otpuštanja. Vi pokušavate da se izborite da se to ne događa, ali u jednom trenutku kada se pogleda istinu u oči, da fabrika mora da bude rentabilna, da posluje poštivno, neki rezovi će biti neminovni. Tako je, sada smo opterećeni rešavanjem nagomilanih dugova pre 2012. Svi ovde znamo kako je do tih dugova došlo, i sad to je rešenje, unapred pripremljen plan reorganizacije. Uz pomoć države mi krupnim koracima rešavamo to pitanje, već imamo većinu u svim klasama, ali imali smo neke tehničke probleme, da kažem, nemogućnost donošenja nekih tehničkih odluka, pa nismo uspeli. Sad na današnji dan je trebao da bude ročište, to je prolongirano za
neki budući period, za veoma kratko vreme imat ćemo... To ću vas pitati za UPPR posebno, da malo... Što se tiče samog optimizovanja, kažem, nalazili smo meko rešenje. Ja nisam za drastično rešenje, ali nisam ni za to da se ćuti o problemu. Definitivno taj višak radnika smo sveli na neki podnošljiv nivo. I u odnosu na ranije? U odnosu na ranije, 400 radnika je otišlo iz Tigra, tako da nastavljamo i dalje da rešavamo na taj način, ali svi moramo da budemo svesni da neproizvodni deo u jednoj proizvodnoj fabrici, sad smo se opredelili da budemo pre svega, znači, okrenuti proizvodnji, nema nikakav smisao, nema poentu. To se pokazalo i kada su u toku COVID-a sve tri fabrike radio, administracija bila na plaćenom odsustvu, da. Mi smo postizali apsolutno iste rezultate, da. Nesmetano smo radili. Sad, da sviđalo se nekom ovo ili ne, ja moram to da kažem, jer sam pre svega ovde postavljen kao menadžer. Tako je. Kada ste došli po jedinici proizvoda, pretpostavljam da se manje proizvodilo. Samo ću da napravim neko upoređenje. Recimo, Tigar Tires je stigao do 40.000 guma i ne znam koliko. Kakva je kod vas situacija kad ste došli, a sada koliko se može da proizvode? Drastično više proizvodimo i što me radi ono što sam rekao, da sve završava odmah iz fabrike i ide prema kupcima. Nemamo robe, ne pravimo, znači, za skladišta, za lagere. Ja mislim puta 3, puta 4 su proizvodne cifre. Znači, sad proizvodimo, opet moram da napomenem, robu visokog kvaliteta. Ušli smo u srednji, viši nivo kvaliteta naših proizvoda. Tako smo se pozicionirali na tržištu i sad smo, da kažem, na neki 6,5, 7 do 8 hiljada pari u toku dana, zavisi od proizvodnje. To su rekordi neke? Tako je, bilo tako? Apsolutni rekordi, bilo je 1,5, 2. To sam da želeo da napravim u poređenju. I to mnogo, proizvodnje za Tigar brand koja nije tako složena. Poznato je u ekonomiji pojedinici proizvoda, pojedinici vremena, koliko se proizvode, vi ste tu odskočili, a samim tim pretpostavljam da je i ta zarada i sve ukupno ono što može, rekli ste da sada pozitivno poslujete, da se ponešto smanjuje ova težina koja vam stoji na leđima odavno. Apsolutno nemamo sad aktuelno dugovanja, sve izmirujemo obaveze, električna energija, energenti, sirovine plaćamo na vreme, tako da, eto, zavrteo se jedan pozitivan krug gde vidim samo neke pozitivne stvari u budućnosti. Ono što je bila prekretnica, bili su ti neki novi razvojni modeli za naše velike kupce, tad se stvara neko novo tržište, pokušavamo da napravimo i nove modele Tigar brenda koje je dominantan brend na Balkanu, tako da ćemo i tu imati još jedan novi ciklus gde će naš proizvod dobiti neku novu vrednost. Kada imate nov proizvod, možete formirati novu vrednost, jer je i sam kvalitet proizvoda na nekom drugom nivou. Ono što je poznato, ja bih rekao, u svetu, da Tigar ima kvalitetne radnike, da ima ljude koji pripadaju, posvećeni su fabrici, mi dobijemo informacije da su radnici zadovoljni, da je mnogo toga dobrog rečeno o vama, ali ono što takođe treba reći i na što treba računati, da su to zahtevni ljudi, porodični ljudi, vredni ljudi koji razumeju posao, i vi ste imali punu podršku kad su oni u pitanju, ali sa druge strane vi i vaš menadžment morate da imate to u vidu, ko vam dolazi na posao i ko radi i šta zahteva. Dakle, se slažete s tim? Pa kako ne, vi ste to već... Nekako, evo, obeležavamo 85 godina rada Tigra, to je jedan ogroman period gde su bukvalno generacije i generacije ovde stasavale sa Tigrom i uz Tigar i u fabričkim krugovima, i svako ima nekog kome je neko radio u Tigru, ako on direktno nije vezan za Tigar, tako da je nekako i sa ovim ogromnim brojem radnika, 1250 ih imamo, Tigar postao nekako i nastao kao porodična firma. I svi tako i shvatamo. Imali smo jednu dobru akciju pre 2 godine kad smo za nove radnike u proizvodnji primili decu naših radnika. Videli smo tu da oni mnogo brže savladaju. Ta briga je jako bitna. Oni su vaspitavani na takav način. Vaspitavani su na takav način i mnogo su brže savladali sve što treba
i mnogo odgovornije rade posao nego neka deca koja nisu upoznata da. Sa principima rada i funkcionisanja Tigra. I duša mora da se zna, znamo mi kad se kaže Tigrovac, da je to ipak radnik kome se ustane i koji se poštuje i s obzirom na težinu posla i sve ono tako što radi. Reci mi što se zarada tiče, ranije bilo kašnjenja, sada ipak sve to drugačije. Apsolutno nemamo nikakvo kašnjenje u isplati zarada, evo napokon pričali smo sa radnicima kad su bila mala kašnjenja, uveravao sam ih da ćemo doći u neki red vrlo brzo, što smo i učinili. Evo, napokon mogu da kažem da sam srećan i da smo u stanju da isplaćujemo zarade bukvalno u dan. Reci mi sasvim kratko, sad da ne budemo nepravedni, ova dva entiteta druga, oni tu su, pomažu da bude bilans pozitivan. Pa naša fabrika hemijskih proizvoda proizvodi lekove koji su neophodni u ovakvoj proizvodnji sa ovim kapacitetom, što je veoma značajno da naš proizvod bude rentabilniji. Znači, sama fabrika hemijskih proizvoda prvenstveno nama služi tu proizvodnji, a takođe plasira sada već lekove i opšte namene i na tržište i Srbije i Balkana i radi dosta za rudarstvo. Znači, beleži pozitivne rezultate. Fabrika tehničke gume u narednom periodu će odrađivati poslove koji su ugovoreni sa našom vojskom, sa namenskom industrijom, tako da imaćemo zauzetost kapaciteta i da kažem, povoljne trendove do kraja iz ove dve fabrike. Da li oni prate trend isplata zarada, dinamike, da li i tamo ima razmišljanja o eventualnom smanjenju broja radnika što se režije tiče? Trenutno su fabrike, što se, kažem, fabrike same optimalno organizovane i nećemo imati tu nikakva smanjenja. Nastavljamo da radimo. Vi ja već duže vremena pričamo o tom UPPR-u. Ja uzmem vazduh pre nego da vas pitam za to, pa evo, pitaću vas u kojoj to fazi, to je jako bitno bilo, jedan pa ovaj drugi, pa su bile neke promene, gde smo trenutno? Trenutno smo ponovo u fazi predaje i čekanja, potpuno identičan UPPR je predat sudu, bit će predat sudu i čekamo novo ročište. Znači, evo, ono što sam rekao, zbog tehničkih poteškoća nismo bili u stanju da 17. pristupimo glasanju, pa je zahtjev povučen. To je sad trebalo da... Ali sve je apsolutno kontrolisano i nema opasnosti po radnike, proizvodnju, bilo šta. Znači, imamo dogovore sa našim poveriocima. E, to je jako bitno. Prošli put su neki poverioci malo zastali, pa je to uticalo. Tako. Sad sve to, s obzirom da ste vi sad, da tako kažem, državna firma koja je takođe zainteresovana da se izađe u pozitivu kompletno. Jeste. Pa ono što je značajno da proizvodno dolazimo do tog nivoa praktično optimalnog rada, da su mnogi kupci praktično, mnoge firme zainteresovane za nas onako po dobrim referencama i što stvara i državi neku dobru sliku i dobru nadu da možemo da nađemo dobre partnere za buduću neku privatizaciju koja nas očekuje. Upravo tako. Slagali se opet mi ili ne, to je neka budućnost. Ima priča, ali čekamo o tome, nećemo dok... Situacija ne bude potpuno jasna. Nije trenutno situacija sigurno adekvatna da o tome priča. Pirot je poznat kao grad koji ulaže dosta u ekologiju. Trenutno je u toku jedna značajna aktivnost na obezbeđenju sredstava za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. I jedan Tigar i drugi Tigar ulažete dosta i brinete o tome da tako kažem, budete u toj koloni koja nastoji da se živi na jedan način koji je zdrav po ljudi. Šta vi tu preduzimate? Pa veoma mi je drago da ispunjavamo sve ekološke standarde i norme koje su propisane i idemo čak i korak dalje u ispunjenju normi. Pre svega, neki jedan od mojih prvih koraka je bio prelazak na CNG, praktično snabdevanje energijom celog ovog našeg sistema od tri fabrike. Tu apsolutno nemamo nikakva zagađenja, sami proizvodi, recikliranje ide po standardima i normama. Uključeni smo u te tokove i spremno ćemo dočekati i nove normative koji očekuju državu Srbiju
jer idemo u korak sa Evropskom unijom i već su obezbeđena neka sredstva koja se nadam završit će i kod nas za saniranje nekih onako problematičnih tačaka ako toga bude bilo. Da. Tu su potrebna i ulaganja u opremu da sve to bude na najbolji mogući način. Tako je, imamo ulaganje u opremu, ali evo već sad je proizvodnja koja ne ugrožava ni životnu sredinu, životni svet oko nas, tako da evo samo nam je zadatak da nastavimo tako i još bolje, uvek treba bolje. Za kraj, ajmo samo da bacimo pogled do kraja godine. Pomenuli ste Italijane, pomenuli ste ove ranije. Je sve to na neki način do kraja godine ugovoreno ili se očekuje eventualno dodatno još nešto? Rekli ste tražite još jednog partnera. Tražimo, pokušamo da ugovaramo još jedan veliki posao i to je samo kao neka sigurnost da neko od ovih partnera ne bi iskočio, da kažem, nenadano iz naših opcija i priča, jer znate kako je vreme sada, firme zbog COVID-a i zbog drugih situacija mogu preko noći da zapadnu u različite probleme. Tako da zbog naše sigurnosti i eventualno možemo da razmišljamo i o proširenju proizvodnje, očekujemo zbog stabilnosti celokupne, ja sam za to da dođemo do još jednog partnerstva. Da li to znači da će Tigar u dogledno vreme, to bi bilo ekskluzivno, razmišljati i o primu nove radne snage? Pa mi već sad primamo nove radnike, ali pošto imamo i prirodan odliv, tako nadomešćujemo novim radnicima taj prirodan odliv, imamo prostora za još jedan krug, tako da ukoliko budemo imali poslova, možemo da zaposlimo još radnike. Ono što je jako bitno bilo za Pirot posle odlaska doktora Dragana Kostića, vi ste preuzeli još jednu veoma značajnu veliku obavezu. Uz to, s obzirom da je grad Pirot jedan od, da tako kažem, stubova u razvoju slobodne zone, vi i Vladan Vasić, s obzirom na poziciju i vašu u vladi Srbije i izuzetno poštovanje i respekt koji uživate, takođe naš gradonačelnik, vi nastojite da slobodna zona nastavi istim tempom. Eto, vi ste sad vede direktor i tamo i nije vam lako da razmišljate i da radite jedno i drugo. Da budem otvoren, malo pre ste se požalili kao čovek da je teško stići svuda, ali uspevate. Pa evo, moramo da uspevamo, pre svega meni je lako kad imam zacrtane neke planove, tu sam zbog razvoja zone i nadam se opet u korelaciji sa vladom, naravno da sarađujem sa gradonačelnikom po svakom aspektu, da ćemo neke zacrtane pravce uspeti i da ostvarimo. Evo, čekamo formiranje vlade, tako da bi znali u kom pravcu idemo. Pravac je proširenje zone, slobodne zone na industrijsku zonu, dalje proširenje, kao što smo rekli, još na neke opštine i nadam se da ćemo uz razvoj postojeće proizvodnje u okviru slobodne zone samim tim uspeti da povećamo i dobit zone i da napravimo ono što je bitno i za državu i za grad. Vi ste mi rekli kad smo prvi put razgovarali, to je bila i neka vaša pristupna beseda kada ste postali VD direktor, da ćete sve što je do sada rađeno pokušati da sačuvate, da idete istim korakom i da gledate napred, da zona Pirotska koja je poznata u svetu nastavi da radi, a evo imaće i okružni karakter. Dakle, već smo dobili taj okružni karakter i nastavit ćemo da se razvijamo i dalje, što je vrlo bitno, a ono što dobro radi, naravno, da ne menjamo. Tu smo i već prošli mesec isto ostvarili pozitivan rezultat, pozitivan bilans i nadam se sa ovim povećanjem proizvodnje, pošto smo servis praktično za proizvodnju u našoj zoni, nastavit ćemo da beležimo još bolje rezultate. Da li dolaze neke nove članice zone, postoje interesovanje, vidimo da se dole taj industrijski park, da tako kažem, vaš širi. Tako je. Tražite nove prostore, znam da je Vladan Vasić govorio da tražite nove površine gde ćete nastaviti. Tako, imamo dosta upita i odgovaramo na te upite. Kada odgovaramo, već vidimo da nam fale nam i prostorije i neke greenfield investicije bi mogle da budu ovde na teritoriji Pirota. Moj lični stav je da imamo
prostora za još jednu veliku investiciju ovde i u Pirotu, u okrugu i za više, tako da čekamo, opet čekamo prave investitore. Dosta upita, dosta novih firmi u zoni, sve su manjeg obima, imamo prostora još za jedno veće. Šta do kraja godine smatrate najznačajnijim kad je zona u pitanju, s obzirom na to da, ponavljam, trend je rasta, vlada Srbije podržava, u svetu imamo poziciju? Pa, ono što je bitno da krenemo napred, znači uvek je dobro širenje zone, novi poslovi, novi razvojni servisi, u dogovoru opet sa našim najvećim i partnerom Tiger Tiresom, da budemo njima dobar servis, što je vrlo bitno, pre svega, što je jako bitno, najbitnije je to, i da nastavimo dalje razvoj. Govori se i o onom projektu da se železnice uključi. Radi se o intermodalnom projektu, evo čekamo te prve razgovore, to ništa ne možemo da uradimo, ne možemo i sobstvenih sredstava da finansiramo, ali zajedno sa lokalnom samoupravom i sa vladom moći ćemo da ostvarimo i nešto što je, eto, najveća perspektiva, to je dalji razvoj intermodalnog saobraćaja. Gospodine Iliću, za kraj, kao profesionalac i evo vaš poštovalac, dosta dugo pokušavam da obezbedim ovako jedan razgovor. Vi ste stalno negde na putu u vladi, imate obaveze i u svom gradu gde ste odbornik, ovde se uključujete, i to moram da kažem Piroćancima, u brojne aktivnosti koje su dobre za Pirot i Piroćance. I kako ste mi jednom rekli, kada iz Beograda krenete za Pirot, vi se osjećate da ste krenuli kući. Naravno, evo, pa već sam 4 godine, ovo je... 4 godine već? 3,5 godine, 4. godina. I naravno da sam se navikao i na ljude, i vi na mene, i ja na vas, i osjećam se ovde kao kući. Često moj supruzi kažem, krenuo sam kući, ona misli da sam krenuo Lazarevac, u stvari ovde idem ka kući koju živim dok sam u Pirotu, tako da moramo praviti neke planove, i dalje su mi planovi vezani za Pirot i nadam se da će biti uspešan. I još jedan detalj moram da kažem, da znaju Piroćanci, s obzirom na vašu poziciju u vladi, na poštovanje ljudi prema vama, vi se već okrećete Pirotu i zajedno sa vladom Vasićem dosta toga činite i u drugim oblastima da nama ovde bude bolje. Pa trudim se da svoje kontakte apsolutno iskoristim za dobrobit, da kažem, i celog okruga. Poznajem dobro i Vladicu iz Dimitrovgrada, predsjednika opštine, i da kažem Ivanu iz Babušnice, tu sa celim okrugom, naravno Draganu Tončić, Vladan Vasić je tu od početka sa mnom u priči, tako da gledam sve što mogu da iskoristim od svojih kontakata koje imam, da neke nove razvojne šanse pružim i celom okrugu, da kažem. U punoj ste snazi, možete, mi navijamo za vas. Hvala vam lepo za ovaj razgovor, pa ćemo se češće viđati, da o dnevnim aktivnostima govorim. Hvala vam puno.